Kompanije prvo organizuju obuke mentora koji će kasnije obučavati kandidate. Prema rečima Mire Zlatkov iz Job Info centra, mentori će polaznike obučavati na radnom mestu. Sastavni deo ovog programa jeste i obuka tih mentora. Svaka kompanija je delegirala određeni broj radnika koji su potrebni za sprovođenje ovog programa obuke i ti mentori prolaze jednu, da tako kažem, kratku obuku gde će sticati neka znanja vezana za prenošenje znanja novim i mladim kandidatima koji su se prijavili za obuku, na koji način da ih prate, kako da ocenjuju njihov rad. Konkurs je još uvek otvoren do popunjavanja slobodnih mesta. Po završenoj obuci, oni koji steknu potrebna znanja i veštine imaće priliku da se zaposle u kompaniji. Svi oni mladi ljudi koji su zainteresovani da se uključe u ovakav program obuke i time dobiju nakon toga i šansu za posao u određenim kompanijama, dolaze kod nas u Job Info centar, popunjavaju prijave, dobijaju dodatne informacije ili pomoć, a zatim ih mi upućujemo direktno u kompanije na te završne razgovore, jer same kompanije vrše konačnu selekciju kandidata. Same obuke kreću odmah nakon odabira kandidata od strane kompanija, tako da dok ne napravimo konačnu listu kandidata koji će se uključiti u program obuke, sa obukom će se krenuti tad. Program je deo projekta Znanjem do posla koji realizuje konzorcijum ZIP centar i Udruženje Osveženje. Obuke na radnom mestu za ova dva zanimanja organizuju se u firmama D Company, ŽLB Solier, Samostalnoj zanatskoj radnji Stojanović, Preduzetničkoj radnji Božidara Mijića i Varmontu.